Lokalni parlament poslednji put u ovoj godini zaseda u ponedeljak 28. decembra na Dan grada, a o tome pored ostalog u narednim minutima razgovaram sa predsednicom Skupštine Milenom Dimitrijević. Dobro jutro. Dobro jutro. Danas će najpre biti održana sednica gradskog veća. Članovi veća raspravljaće o planovima poslovanja javnih preduzeća sa finansijskim planovima i kao planovima rada ustanova kultura. To su važne tačke dnevnog reda. Kada oni budu dali saglasnost na te planove, oni će se naći i pred odbornicima. Važno je za funkcionisanje svih ustanova i preduzeća, je li tako? Svakako. U ponedeljak 28. decembra sa početkom u 10 časova sazvali smo sednicu Skupštine grada. To je četvrta radna sednica po redu i godinama unazad ta sednica se saziva upravo na Dan grada 28. decembar. Sada, za razliku od prethodnih godina, kada smo u večernjim satima imali svečanu sednicu i svečanu akademiju, što je bio jako lep događaj za sve građane Pirota, sada zbog poštovanja preporuka mera medicinske struke smo to odložili, ali ovu sednicu smo koncipirali tako da ćemo imati jedan radni deo, a nakon toga svečani deo sa uručivanjem javnih priznanja, tradicionalnih javnih priznanja 28. decembar za zasluge u ovoj godini. Da, kao što ste rekli, izostaje svečana akademija, ali ne izostaje dodela nagrada. Oni koji su zaslužili svojim radom ove godine dobit će to priznanje. Jeste, bit će dodeljena ta javna priznanja 28. decembar. A sada da pređemo na tačke dnevnog reda. Kao što rekoh, među prvim tačkama dnevnog reda je plan poslovanja. Imamo poprilično obiman dnevni red, 11 tačaka dnevnog reda. Prva tačka dnevnog reda je davanje saglasnosti na programe poslovanja javnih preduzeća. Imamo ih ukupno 5 na teritoriji grada Pirota. Tu će direktori izvestiti o programima poslovanja, bit će tu sa programima subvencija i cenovnikom usluga. Druga tačka dnevnog reda je takođe davanje saglasnosti na planove i programe javnih ustanova grada Pirota. Jedino ovde imamo da predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, oni će izložiti samo svoj finansijski plan, obzirom da smo septembra meseca na početku školske godine usvojili njihove planove i programe rada. Treća tačka dnevnog reda je takođe veoma bitna, a to je donošenje rešenja o davanju saglasnosti na konačni nacrt ugovora o javno-privatnom partnerstvu za vršenje usluge rekonstrukcije i održavanja sistema javne rasvete na teritoriji grada. I samo ću kratko da podsetim da je grad u ovoj priči od 2015. godine i praktično smo stigli do kraja. Nakon potpisivanja ovog ugovora moći će da se krene sa realizacijom projekta. Donošenjem ovog rešenja i davanjem saglasnosti obavezujemo našeg gradonačelnika magistra Vladana Vasića da potpiše ovaj ugovor. Zatim imat ćemo neke tačke dnevnog reda iz imovinske pravne oblasti, takođe jednu vrlo važnu odluku o realizaciji budžeta u delu planiranih rashoda za usluge socijalne zaštite. Ovo hoću posebno da istaknem, zato što su to prioritetne usluge socijalne zaštite grada Pirota. To su pre svega za decu sa smetnjama u razvoju, taj dnevni boravak, on se finansira iz tih sredstava, zatim pomoć u kući za starija lica i za uslugu lični pratilac, takođe za decu sa smetnjama u razvoju. Ovde postoji jedan namenski transfer od strane Republike Srbije, isti toliki iznos je iz naših prihoda, izvornih prihoda grada Pirota, i to je negde vrednost oko 17 miliona dinara koje će ići u ove namene. Imaćemo i jednu odluku o konverziji potraživanja u udeo grada Pirota u kapitalu privrednog društva Simpa. To su neka dugovanja od 2015., 16., 17. i 18., pa je to način znači da naš grad ta potraživanja podmiri. Imenovanje razrešenja, klasična tačka dnevnog reda, ovde ćemo mi sada da imenujemo članove Komisije za inspekcijski nadzor i na kraju su odborničke pitanje. Šta očekujete od ove sednice? Ja očekujem da bude konstruktivna, da bude u demokratskoj atmosferi, očekujem da ne traje predugo, tako da i da na kraju i uživamo u ovom svečanom delu sednice. Da, ove godine nema svečane akademije i grad Pirot odlučuje da novac koji je namenjen za organizovanje svečane akademije za proslavu Dana grada usmeri u humanitarne svrhe, i to je još jedan
pozitivan, da tako kažemo, pozitivna odluka. Svakako, mi se ponosimo time jer ćemo na taj način, znači, pomoći stvarno onima koji su najugroženiji i kojima je pomoć u ovom trenutku najpotrebnije. Na prošloj sednici usvojen je budžet grada za narednu godinu koji iznosi 1.800.000.000 dinara. Ovo je važno za funkcionisanje uopšte lokalne samouprave i tokom sednice odbornici odborničke grupe Najbolje za Pirot napustili su salu. Vi ste jednostavno odlučivali o tome da li će oni dobiti pravo na repliku. Kako se vi snalazite u toj ulozi koju sada imate i da li ste uopšte zadovoljni radom parlamenta, eto, rekli ste četvrta sednice? Ja jesam za sada zadovoljna radom parlamenta i ono što mi je recimo uvek smetalo, jer sam ja odbornik bila u poslednjem mandatu, znači 4 godine, to je ta neka atmosfera kada izmakne kontroli, kada se dobacuje, što nije demokratski, što nije kulturno na kraju krajeva, tako da u startu je negde moj zadatak da pre svega vodim računa da se poštuje tuđe mišljenje, da nema dobacivanja, svako ima da pravo da izloži svoje stavove, da kaže šta misli, ali da to bude stvarno na jedan kulturan, civilizovan način. Za sada mislim da smo uspeli da sve to sprovedemo, zato sam ja u startu, znači kada je zatražio, jel tako, šef odborničke grupe repliku, prosto nije imao pravo, a sada žao mi je što su napustili sednicu. Eto, vi ste, kao što rekao, već nekoliko meseci na ovoj funkciji, kako sada ocenjujete uopšte rad? U svakom poslu je potrebna praksa, potrebno je vreme. Mogu da vam kažem da se odlično osjećam, volim ovo što radim, imam problem malo sa tom pravnom terminologijom, ali učim kao svaki početnik. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, želim vam mnogo uspeha u daljem radu. Hvala i vama.